Preduzetnicima iz okruga predstavljen je program podrške konkurentnosti i internacionalizaciji malih i srednjih preduzeća za ovu godinu i program podrške malim preduzećima za nabavku opreme. To su programi koji se realizuju nekoliko godina unazad, a ono što razlikuje ovogodišnje programe u odnosu na prethodne godine jesu značajno veći budžeti programa. Budžet programa za nabavku opreme je preko 550 miliona dinara, a za konkurentnost 140 miliona dinara. Javni poziv za mala preduzeća za nabavku opreme je otvoren do utroška sredstava najkasnije do 31.12., a za program konkurentnost do 30. septembra, odnosno takođe do utroška sredstava. Za sredstva iz ovih programa mogu konkurisati preduzetnici koji posluju najmanje 2 godine i vode knjige po sistemu dvojnog knjigovodstva. Svakako moraju da ostvari određene poslovne rezultate kako bi se uopšte kvalifikovali za dodelu bespovratnih sredstava. Svako preduzeće ima pravo da podnese jednu aplikaciju i ukoliko ispunjava uslove predviđene konkursom, imaće priliku da svoju poslovnu ideju brani pred Komisijom Razvojne agencije Srbije i nakon toga sledi dodela sredstava. Mihajlović kaže da je preko 1 milijardu dinara bespovratnih sredstava preko različitih programa namenjeno preduzetnicima iz budžeta Srbije. Dodaje da je interesovanje za ove programe veliko i da je preko regionalne razvojne agencije Jug u prethodnih 7 godina dodeljeno više od 230 miliona dinara bespovratnih sredstava.